Dobro, idemo dalje. Sa mnom ovde u studiju jedna žena. Jedinstvena, neponovljiva. Ona je tražila da je ovako jedinstvena, neponovljiva. Ja. Bila je u top modelu. I preživela je. Nije Frehrunde, nije Ali Rizla. Ona je Katarina Kojatinović. Dobro veče. Dobro veče. Hoćemo da nastavimo. Kako si, Katarina? Ja sam odlično. Kako si ti? Ne znam ja to kao ti. Ne ide. Probaj. Dobro veče. Ne, probaj, znači moraš ga, kako sad ti objasnim? Moraš da se, kao da, će povraćaš. Znači, i sad ga, dobro veče. Da li je to Nemanja Nikolić? Ajde sad. Ne možda? Ne mogu. Probaj. Dobro veče. Vidim da povraćaš češće. Ne, evo ga, Darko Lukić nas fotografiša ovde sa njegovim aparatom. Ja poziram, ali nema blica. Evo ga. Tako je. Hoćemo ovako? Ajde. Kako si mi ti večeras? Ja sam odlično. Kako si mi ti? 31. ti uskoro ideš na Zlatibor, to sam ja informisan. Da. Sutra idem na Zlatibor. Čemu ti ideš večeras, kako možeš? Idem sutra, ne idem 31. nego 1. A da jer vidim 31. 31. ću biti kući. Ozbiljno? Da. To si rešila? Da. I rešila si vratno da slušaš radio, mis? Da, zbog tebe, samo i ostajem kući. Blago meni i tvojim eurokremićima. Imam jednom, ajde sad da se malo ozbiljim. Da. Katarina Kojatinović, sasvim sigurno nama poznatija kao Candy ili Kata, manje poznata kao Kaća. Nekako kada rezimiram ovu godinu i što se tiče tebe, ne mogu a da ne kažem da je bila jako uspešna. Bila je, dosta uspešna. Evo ovako, kada sad pomenemo 2011. Pored, aj sad moram to, pored top modela, šta je to što ti prvo pada na pamet? Pa, pored top modela, pa nova prijateljstva. Nova prijateljstva, ali stvarno. Cela godina mi je top model, ja se budim kao top model. Proganjat će me kroz ceo život. Ne, ono što je stvarno činjenica i što je na sreću i tačno, to je da si stekla mnogi fanove i to se vidi na Facebooku da imaš koliko profila? Ne znam, nisam brojala. Ima dosta. Ne znam da brojim toliko. Manekenka. Ne, ozbiljno, znači imaš takozvani Katarina Kojatinović fan team, pa se oni zovu svoj. Zašto eurokremići? Zato što ti voliš da... Zato što ja volim eurokrem, pa su onda kao oni eurokremići. Dobro. Oni redovno izbacuju tvoje slike, čak vidim tamo ima udruženje neko, pa onda ovi šalju ovima slike, pa da šta ne. Ali to model je bio pre skoro pola godine i više. I to i dalje je aktuelno. I sad me zanima kakav je osjećaj biti uzor tako mladi, to su sve mladi ljudi, to su sve dece iz osnovne škole. Ne znaju oni na koga se ugledaju. Ne znaju, pa nažalost, kad bi te videli, u kafani ili tako na šalu na stranu. Tek tad bi im bila idol. Šalu na stranu. Ono što je sasvim sigurno da i potajno ili svesno ili nesvesno i oni žele da se bave poslom koji se zove jako je surov i zove se manekenstvo i modeling. Evo sad ako te slušaju, ja znam da te slušaju zato što su mi rekli da će preko streaminga da slušaju, imaš li neki savjet za tvoje eurokremiće? Imam, da želim im svima da uvek budu svoji, da ne kopiraju druge, ni mene, ponajmanje, i da uvek se bore za sebe. To svakom želim. Dobro. Ti i ja smo imali prilike da pre neki dan delimo savete nekim mladim manekenkama. Ono što bih ja volao da čujem, s obzirom da siguran sam da ima makar jedna, a ima ih više, verujem mi, osoba koja žela da se bave modelingom i manekenstvom,
nije to tako lako. I ti to, sam si primjer toga, mislim, mora da prođeš. Trebaš da se odričeš dosta toga, da budeš udaljen od svoje porodice, da izbegavaš raznovrsnu hranu. Na primjer, onda kao ono 2 centimetra u struku ti je više šatra, kao mora smršaš i ostale fore. Onda, ne znam, napadate urednik, napadate onaj fotograf, onda stilista, mislim, to su jako teški posao. Pogotovo ako su stilisti ili fotografi ili šta već. Stilista. Peder sa zaposlenjem stilista. Pa jeste, to je čuvena replika. Ja moram da ti pustim jednu stvar koju znam da ti ne voliš. Ne volim. A šta je to? Kad? Znaš o čemu se, znaš? Znam. Znaš. Sad ćemo da pustimo jednu stvar. Ali sa bip, to je čuvena replika iz ovog filma, pa da je čujemo svi zajedno sada. Ajde. Ja da vam ne razao, ja sam izgubio 3 tone živaca, danas ću Ne, zanima me da li si gledala maraton za tiče počet. Kad porazi među kengu. Gledala sam 100 puta. I ja se prepoznaješ u ulozi Marije Karlović. Ne. I malo. Onako, možda. Jesi imala situacije da izlaziš dečkom koji ne podnose manekenu? Ne. Nisi imala dečka. Da. Nisam. Traži se. Pazi. Prvi dečko. Moramo da spomenemo posao tvoj koji radiš. Je jako naporan i težak i ti strašno nedostaju ta putovanja i što ti ja znam i styling i looking i backstage i stvarno mi izdiš. Ali dobro, da se smirim. Hajde, diši. Dobro. I stalno idete, putujete negde i sad kako ti da održiš tu vezu, to nije prosto tako jednostavno. Ni malo. Ali, izvodljivo je. U mom slučaju nije. Da, pa to ti nisi ali ne zbog putovanja, nego eto neke druge stvari. Dobro, imam još neka pitanja za tebe. Prvo pitanje... Ne, mislim da si me sve pitao u prethodnih 5 do 10 emisija. I mislim da ljudi napamet znaju sve o meni. Ali te jako vole i cene i poštuju i ljudi slušaju. Takođe je njih. Znaju kada si ti moje gošće i to rado slušaju u šatru. Inače ti jedno vreme živiš, jedno vreme ne živiš u Beogradu sa tvojom dragom cimerkom, nama su nepoznatijom kao Milica Đorđević i svima duše poznatije kao Milica Đorđević. I ono što je meni jako interesantno jeste da li ona udara laktom kada spavate zajedno ili ne, to meni jako zanima. Ne, ja sam tako, ja udaram. Obično se budim ujutru i Milica koja je u fazonu, molim te, prestani, znaš ti kako spavaš, pa me onda imitira. Ja stvarno ne znam šta ona radi, pošto ne bih ja čula bombu. Ne bih osjetila da počne da gori u sobi. Dobro. Da li je tačno, to mi je rekla jedna drugarica koja se bavi modelingom, a koju ću posle ugostiti, da se vi manekinke tamo zajedno kupate i tako to? Nije ti to rekla. Dobro, je to tačno? Nije. Ali hajde da ti ne uništim snove, da. Tačno je, sve zajedno. Sve obavljamo zajedno. Pošto znam da imaš... Sad, pošto znam da imaš želju, ja bih volao da ti prepustim mikrofon i evo sad sam ja tvoj gost, ti si voditeljka, pa ugosti me. Hajde. Dobro večer svima koji nas slušate i ovoj novogodišnjoj noći. Večeras sa mnom u studiju je Nemanja Nikolić. Molim vas, aplauz za Nemanju Nikolića. Da, toliko te vole ljudi. Čekaj, da li nas neko sluša uopšte? Mogu slušati, sad oni aplaudiraju. Masovni aplauz je u Kragujevcu. Ja to ne čujem jer sam u studiju. Da, vidiš. To je masovno sad aplauz. Ne znam, vidiš što zveša. Ajde sad, ajde. Dobro večer, Nemanja, kako si? Dobro večer, kako evo, baš nije loše. Evo sad sam sigurno sam na tezgu nešto radi, tako kaži ti. A posle ćemo kao kod leda, sad malo nešto da prezalogajmo. Kako? Ali do tad, grašak, da. Ne grašak, nego prašak da mi pokloniš. Hoću prašak da mi pokloniš. I turbo šlank. I Jakomer. I turbo šlank i ono protiv zatvora.
Dobro, o tome malo kasnije. Reci mi gde ti ideš posle ovog snimanja? Ono što je sasvim sigurno... Da, gde me vodiš? Vodim na kraj sveta. Kako to zvuči? Ajde sad pevaj. Sve do kraja sveta, dalekih planeta, s tobom bi išla ja i prepirivala mora, pobegla od vremena, a preko brda, preko nija, sobom na jaz spazila, a preko brda nečeg planina, s tobom na zad. A sada čekaj, sad malo poziraj. Možda vi ne vidite, ali to je Darko Lukić sa nama i on nas fotografiše ovde. Ajde, Darko, bre. Pokušava, ali... Ne valja. Nemanja, nisi mi rekao gde ćeš da me vodiš posle. Gde idemo? Rekao sam ti da idemo na kraj sveta. Dobro, osim toga, gde ćemo da idemo... Ja, stvarno? Da dočekamo 2012. godinu. Pa tako, s obzirom da si mi malo pre rekla da ti ostaješ kući. Da. A što lažeš? Što ne lažem? Stvarno lažeš? Pa ne. A ovamo što se spremi u stanu, gde ti je sestra? Ne idem ja tamo. Neću. Mislim, možda se vrati malo do njih, ali u grad neću u svakom slučaju. Dobro, onda ću ja da dođem kod tebe posle. Zato što je to žensko društvo, a meni to jako prija posle. Znamo svi. Jer posle burne noći naravno kao mislim daleko. I dalje gostim kod tebe, izvini, molim te. Da. Pa ajde, šta pitaj mi nešto? Pa pitala sam te, nisi mi rekao gde ćeš ići. Rekao sam ti, idem u jedan restoran, pa u drugi, pa u treći i na kraju završavam s vama. A s kim ideš? S kim idem? Sa dragim društvom. Nažalost, muško društvo. Pitanje moram da ispoštujem to. A želim da te pitam kakva ti je bila prethodna godina? Ova godina u stvari koja još uvek traje. Znam. Još 2 dana. Ne, to sam ja imao prilike da pričam. Na prvi mah bi rekao ne ponovila se. Na drugi mah... Zašto? Pa, ne znam, bilo je dosta i glupih i loših i strašnih situacija, stresnih situacija. Da. Donesi meni to što se trebamo se. Ali kad bolje razmislim, mislim da je poenta i da je suština u njim malim sitnicama i detaljima i kad se setim tih malih suština i malih detaljica, slušaj mene, malih detaljica. Nema veze, nova godina, razumeće svi. Šta si hteo kazati? Ne postoje mali detaljice, da, ne postoji ta reč ovo što, ali ne bi. Poenta je da najbolje sam se provodio s dragim ljudima, sa dobrim prijateljima, sa divnim ljudima i uz šalu, pevanje, druženje. Meni je bilo mnogo lepo u 2011. godini i ja želim da se takva šala, pevanje, druženje i zezanje ponovi u 2012. A ono što želim sebi jeste da... Sad sam htjela to da te pitam, postavljaš sam sebi pitanje, mislim da sam ovdje nepotrebna. Profesionalna deformacija. A ono što želim sebi, misliš to? Da, sebi. Želim da između ostalog iskreno zaljubim. To ti želim i ja. Svi ti želimo to. Svi to želim. Želim da se iskreno zaljubim, da završim 3. godinu na pravima i želim da, i to će se ostvariti, ali ja ću čisto da kažem, želim da ponovo izađem ispred kamera i malo pričam, da sam se oželeo toga i želim... Znam kako ti je. Da, pa mislim, realno. I želim... Mislim tako bude bila moja gošta. No, svaki dan. Svaki dan na TV. Si zađu na televizor. I ovdje si to ima da bude hremičica. Najgledanija emisija. I želim između ostalog da budem zdrav, prav. Ako malo obrnemo, okrenemo, ja se ove godine jedan put nisam razbolio. Dok ucnemo drvo, to je jako dobro. Da, verujem, nisam se nijedan put razbolao i mnogo sam sretan zbog toga. To je zato što ste dobili Ekomeru u našoj emisiji. Pa ovo protiv zatvora mi najviše pomoglo. Nisam otišao u zatvor nijedan put ove godine. Znam. Bre, protiv prdeža, bre, kaži. Dobro. Pa ne bi baš nova godina i ljudi možda jedu nešto. Šta ti želiš sebi u 2012? Ja sebi želim da budem srećna, da to podrazumeva i da budem zdrava, živa, da imam oko sebe ljude koje volim, koje vole mene, da imam pored sebe mog malog psa, mog čedu, da radim dosta, da zarađujem dosta, da se provodim dosta.
I ja ti želim... Sad, iz dana u dan se moje želje menjaju, ali to je ono glavno. Ja ti želim da budem između... Znaš čega? Dragi. Da. Između dragih ljudi. Između dve dragi osobe ili možda do zida. Pored radijatora. Potpuno sve jedno. Molim budem i u kati. Može i u kati, znam da voliš. Malo pre si hteo da kažeš to, ali si onda preokrenuo na jednu drugu osobu. Šta znaš ti da ja volim? Dobro. Stani. Pa dobro, čekaj, pa si mi rekao malo pre. No, svećam se toga. To je u stvari zbog ovog roze. Zbog roze boje. Da, samo zbog toga. Želim ti da malo više piješ Ice Tea sljedeće godine. A ti znaš o čemu ja pričam. I da... Smijem da kažem. Kaži slobodno. Tako smo moj drug Nemanja i ja bili u žiriju i... Ne, tako smo moj drug Nemanja i ja bili na jednoj revi. Počastvovani članovi žirija. Na jednoj revi, nebitno kojoj, nebitno gdje. Dobro. I bili smo jako žedni. Pilo nam se neko piće koje je roze boje. I sipali smo flašicu od Ice Tea i pili smo Ice Tea. Domaći roze. Hvala mamujki. Hvala tvoj mamujki, da. Kato, ne budi mi tako blestava, šašava i luda i dobra u sledeće godine i onda ću ti ja sigurno uglasiti ponovo, jer ako se promeniš, nećeš biti najgorša, da ti kažem. Ili ako ne uradim nešto novo, pa da imamo o čemu da pričamo. Nema veze, Kiš dovodi stano ili ti isto, nema veze. I Ivan Ivanović počeo isto, nije to bitno. Poenta je da je meni zabavno ovde s tobom i da mi je... Da, izvini, moram da te prekidam, želim ti da zameniš Ivana Ivanovića, da bude veče sa Nemanjom Nikolićem. Veče sa Nemanjom Nikolićem. Tako nekako. Tako. Smislit ćemo mi vezi to. Dame i gospodo, vaš domaćin večeras, Nemanja. Hvala ti puno. Ne moram da gradim silikone i... Dobro, prestani da... To kraj. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Želim ti srećnu novu godinu, sve najbolje i vidimo se sledeće godine. I ja želim svima srećnu novu godinu, a sada moram da idem u grad. I ćao! Ćao!